O aktuelnoj političkoj situaciji u zemlji ovog jutra razgovaramo sa Vladimirom Đukanovićem, narodnim poslanikom. Dobro jutro, dobrodošli u Novo jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Evo da krenemo od situacije u opoziciji. Vidimo raskol u opoziciji. Posle intervjua za Blic, koji je dala Jelena Nasonović, student i organizator protesta, ona je rekla, iznela je kako su lideri Saveza za Srbiju preuzeli protest jedan od 5 miliona od studenta koji su ga pokrenuli i potom je i ona sama dobila različite kritike i komentare na Twitteru, a na njenu stranu je stao i Sergij Trifunović koji kaže da je jedan za nju, da je jedan od pokretača građanskih protesta i političke organizacije jedan od 5 miliona. Otkrila je da su čelni ljudi Saveza za Srbiju preuzeli proteste i on je joj pružio podršku za razliku od mnogih drugih koji nisu. Pa dobro, sada se bavim nešto našom navodnom konkurencijom. Malo mi je bez veze, oni zaista postoje ovako pomalo i egzotični. Ali tu je dobra jedna stvar koja se sad javno ovako pokazala, to je, oni su svoje pravo lice pokazali kakvi bi oni bili da su vlast. Jer pogledajte kako su tu devojku napali. Inače, kada je pokrenut taj protest, ona je bila proglašavana za budućeg lidera, mladog lidera, buduću nadu naše zemlje i tako dalje. Sad kada je progovorilo o njihovom bezobrazluku, kako su želeli da preuzmu protest, kako su upali u rektorat i izvršili najgori politički pritisak da se donese bukvalno ovakva skandalozna odluka oko doktorata Siniše Malog. E onda je ona, otprilike, Vučićeva udbašica, to sam čitao na Twitteru, moderni oznaš i tako to. I onda, šta da, mislim, vidite, jasno vam je da ti ljudi ne trpe nikakvu kritiku, a surovo se obračunavaju sa svakim koji je bio u njihovim redovima pa ih je napustio. I mislim da će ona doživljavati ovako najgori medijski teror, ali znate, ako hoćete da uđete u politiku, očigledno morate i sa tim na to da se pripremite. Tako da, mislim da njoj sledi onako jedan žestoki topozec u medijima pod kontrolom gospodina Đilasa i gospodina Šolaka. Pomenuli ste doktorat Siniše Malog. On je sam izjavio da je teško mu je da prihvati odluku političke komisije, nastavit će da se bori. Izjavio je i da je uvijek bio i dobar učenik i dobar student i da ova situacija mu nije jasna. Pa ja njega potpuno razumem i to jeste, pa vidimo iz ovih izjava gospođe Nasonović, gospođica Nasonović, da je to zaista jedna prava politička odluka, kao da su se skupili politički komesari i otprilike usvojili su svačiju žalbu, a Sinišinu nisu ni pogledali, jer imala više hiljada strana. I malo im teško bilo da čita i onda su ovako pognuli glave i kaže, mi se saglašamo da je plagijat, nisu ni čitali ništa i naravno tako su to doneli odluku. A predsjednik Vučić je rekao da bi bilo najbolje da na uvid dođu i svi ostali. Slažem se i ja mislim da je sad otvorena jedna Pandorina kutija, sad kad krene to jurnjava za tim dimo ko je šta plagirao, šta je radio. Ja vam tvrdim, u ovoj zemlji jedno 70-75% doktorata će pasti kao kruški, ukoliko to zaista tako se krene po ovom kriterijumu kako su Siniša i Malom to uradili. Kakvi su to bili kriterijumi? Pa to je, znate, uzimate taj neki softver i na osnovu, pazite, ni njemu čak, ako sam ne razumio, ne osporavaju sadržinu doktorata. Da. Nego da li si navodno pravilno navodio izvore, što nema naučnog rada da vi negde nešto ne pogrešite, i sad ispalo da on kao nešto prepisao u procentu od 6 nešto %, koliko sam ja razumeo. Znate, oni koji su, a mnogo njih je kasnije političke karijere svoje izgradilo na tome, na primjer što su dokazivali samoupravljanje. Možda zamislite kakvi su to doktorati bili da dokazujete samoupravljanje, kog ste vi tu mogli da citirate u životu sem Tita, Kardelja, možda Lenjina i ne znam šta, pa ispadnete plagijator jer ste konstantno citirali njihove briljantne govore političke ili već šta. Tako da, sve je to jako, jako sporno, ali ovde još nešto je moram sada stvarno da odreagujem. Ja pratim već nekoliko dana reakcije. Ja inače tvrdim da je to politička odluka par excellence, da neka etička komisija urušava samu komisiju univerziteta, fakulteta. Sad se postavlja pitanje s tim ljudima koji su prihvatili taj doktorat. Pa šta sad snima? Mislim, sad ste njih doveli u nezgodan položaj. Ali, pratim reakcije političke, inače, prema tome. I vi vidite u samoj Srpskoj naprednoj stranci jedan skandal od strane jedne ministarke. Ta žena, očigledno, po zadatku ili već ne znam šta, ima za cilj da uruši kredibilitet Siniše Malog.
jer ona daje političke izjave, govorimo o Zorani Mihajlović, da ne bude apsolutno nikakvih dilema, ona dolazi i daje izjave sledećeg tipa. To je njegova privatna stvar, to je odnos njega i univerziteta. Učestvuješ na konferenciji gde je bukvalno dželat Siniše Malog, govorimo ova rektorka Papović, učestvuješ tu, daješ kredibilitet svemu tome. Daješ kredibilitet i kažeš da to nije politička odluka. Zašto? Zato što imaš neki lični poriv ili si dobila zadatak da uradiš to prema njemu, da ga još više obrukaš, da ga još više unerediš. I to je, kako bih vam objasnio, toliko jedno odsustvo lojalnosti, toliko jedno odsustvo nekolegijalnosti, odnosno kolegijalnosti prema svom kolegi s kojim sediš u vladi, da je to nešto zastrašujuće. Pritom, sama u toj vladi nisi ništa uradila. Samo u toj vladi nisi ništa uradila za razliku od njega. Makar nas je odveo na londonsku berzu, podigo financije, drži ih u neverovatnoj stabilnosti. Ti nisi mnogo ni vredno, osim što se slikaš, praviš sebi reklamu, promociju. Sve ove putevi, ovo što je izgrađeno, da nije bilo autoriteta Aleksandra Vučića, ti ne bi prišla tome. I ti sad daješ sebi za pravo da namerno 2-3 dana tendenciozno ti postavljaju ta pitanja, zato što si namestila ta pitanja, da te pitaju o doktoratu Siniše Malog, da kažeš što je njegova privatna stvar i da ga još više tako unazadiš. I ja vam sad kažem, ja ni za jedan njen zakon neću da glasam kao poslanik. Ne može Vučić da me natera na to, to vam sad otvoreno kažem. A ne daj Bože, ako bi bio, mislim, otkud znam, u nekom narednom mandatu poslanika, ona ne daj Bože bude eventualno novim kandidat za ministra. Ja sad kažem, neću da glasam za tu vladu. I borit ću se u svojoj stranci da ona bude na neki način zaista zbog ovakve nelojalnosti i nekolegijalnosti koju i zbog svoje lične ambicije da svakog živog uništi zato što ona smatra da je bogom dana, ja ću se stvarno lično boriti da ona ne bude više ništa u toj stranci i da apsolutno nema nikakvu ulogu više u vladi Srbije, bar dok je Srpska napredna stranka. Jer ovo, slobodno, gospođo Mihajlović, pređi u Savez za Srbiju i idi tamo i nastavi sa njim. Ovo je takva sramota, ovo je takav skandal da zaista je bez presedana. Ja ovo nisam u životu vidio. Šta mislite, kakav je dalji put vezano za ovaj doktorat? Šta je sledeći korak? Pa šta je, verovatno će... Ja pretpostavljam da će se Siniša Mali žaliti, jer potpuno je... Ja ga razumem, mislim što je gospodin Vučić rekao, emocija je to. Radili ste nešto, neko vas označi. Pazite, da vi označite čoveka koji je bio najbolji student generacije, čini mi se. On je stavljao fotografije na društvene mreže. Pa ne, ali pazite, vi ste student generacije bili u... Završili ste Tokijsku školu u inostranstvu. Ovde ste magistrirali. Sad ćete vi da se bavite plagiranjem. Pa čekajte, da li zaista neko nenormalan da tako nešto može da tvrdi? Ali u redu. Uradili ste to, otvorili ste Pandorinu kutiju, čista politička odluka, par excellence politička odluka, gde jedna grupa političkih aktivista iz Saveza za Srbiju upada u rektorat, znači to nisu nikakvi studenti, to su politički aktivisti, upada u rektorat i kaže, ako ne donesete takvu odluku, mi ćemo opet da blokiramo rektorat. O čemu mi ovde pričamo? A ovde ova gospođa Mihajlović kaže, pa to je privatni odnos univerziteta i Siniše Malog. Pa znači, ko je to bez obrazluka? Ko je to bez obrazluka? I... Mislim da je, naravno, ja mislim da ćemo i odbiti tu žalbu, ne nam nikakvu dilemu. Iskreno, da sam na njegovom mestu napisao bih novi pozdrav i sve moguće novinare, kogod hoće da prati odbranu tog grada, izvolite ljudi, ubeđen sam da može da napiše vrhunsko delo i da svima začepi usta, ali ovo je takva diskreditacija. I tim prepazite, on je 2011. godine odbranio rat. Nije tad smetao. Nego onog momenta kada više su shvatili da nije njihov, nego je ušao u zajednu vlast sa gospodinom Vučićem i radi nešto korisno za ovu državu, e, ajde onda da ga potpuno diskreditujemo. I danas vi ne možete da govorite o tome da recimo Srbija svoje obveznice na londonskoj berzi prode po kamati od 1,5%, 1,60, koliko je to, što je, mi smo u top 20 zemalja na svetu na toj berzi, tamo ne možete, tu su najveći finansijski eksperti, vi ne možete tamo da njih prevarite, što je znak da ste vi dugoročno ekonomski stabilna zemlja, neko je to izdejstvovao, vi o tome ne govorite, a to je rezultat upravo i vlade i gospodina Malog i samo gospodina Vučića, to o tome ne možete da pričate, pričate o njegovom doktoratu i čoveka koji je bio student generacije, koji je bio vrhunski student, ste proglasili zlikovcem, plagijatorom, lopovom i tako dalje, a onda i same Srpske napredne stranke dođe još gora osuda prema njemu od strane ove dotične ministarke. Tako da,
zaista ne znam gde to vodi i dok li to ide. Evo, tim povodom marketinški stručnjak Nebojša Krstić izjavio da, iako pristalice Đilasovog saveza za Srbiju insistiraju da Odbor za profesionalnu etiku Beogradskog univerziteta nije stranačko telo, odluka o doktoratu ministra Siniše Malog donela je uz pritisak Đilasovih aktivista i blokadu rektorata. Pa, to je tačno. Pa oni su ljudi najavili da ako se ne donese odluka da je to plagijat, da će oni da ponovo blokiraju rektorat. Pa to nije normalno. I to niko nije osudio. I vi imate ovo Anasonović koja kaže, mi to se nismo dogovorili, nikakvi studenti tamo da ulaze. To je odluka, politička odluka Saveza za Srbiju. To su njihovi politički aktivisti koji su ušli tamo. Mislim, zamislite da je neko iz Srpske napredne stranke od omladine rekao, e sad ćemo mi da upadnemo u rektorat i ako ne donesete odluku o plagijatu, recimo ove gospođice, gospođe ove, što sad mislim da je ušla kod Đilasa u partiju, bila je dosta bilo ove, Ana Stevanović, mi nećemo da izađemo sad odavde, a ima sumnje da je, zamislite samo to, pa na šta bi to ličilo? Da li u ovoj zemlji postoji jednostrani pogledi na određene stvari ili dvostruki aršini? Pa postoje, pa naravno. Ne, ovde postoje aršini ovako napravljeni. Vi imate tu takozvanu nekakvu drugu srbijansku elitu koja drži kompletno medije, kulturu, onda prosvetu dobrim delom i tako dalje. To su pravosuđe. I ti ljudi, vi protiv njih ne smete nigde ništa da kažete. Vi redovno morate da slušate i da se ponašate kako vam oni narede. Ako skrenete s tog njihovog puta, vi ste retrogradna snaga, vi ste zlikovac, vi vučete Srbiju nazad i samo oni imaju pravo na mišljenje. Oni imaju monopolno mišljenje. Drugačije mišljenje se ne uvažava. To je gore nego u Brozovom sistemu. I ti ljudi vam kreiraju šta je nauka, ti ljudi vam govore šta je kultura, vi morate se ponašati po njihovim uzusima. Pogledajte, oni drže kompletnu vlast pod ubinom. To je potpuna katastrofa i vrše užasan pritisak. I onda vi zaista dođete u situaciju da ste vi vlast bez vlasti. Kao narod vas je izabrao, suštinski po ovim takozvanim nezavisnim telima i tako dalje. Oni drže vlast i oni rukovode ovom zemljom. Dobro, a šta je tu rešenje? Neko rešenje se mora naći? Ne znam, ja zaista mislim da mi imamo potpuno jednu disproporciju podršci naroda prema gospodinu Vučiću i uopšte prema Srpskoj naprednoj stranci i prema onome ko zaista po dubini negde neka vlast. Ozbiljna disproporcija. I to je već sad onako poprimilo užasne nesrazmere. Dobro, vi pričate i na tim susretima, sastancima, tražite neko rešenje u stranci. Pa, znate, pa rešenje je to što, mislim, to je još Evropska unija tražila takva sumanuta rešenja da jednostavno vi imate gomila tih navodno nekakvih nezavisnih tela koja su suštinska vlast. Ovde ministarstva pretvorite u ikebane, gotovo nemaju nikakve ingerencije, nemaju ništa, a ovi su sve izvukli i oni vam rukovode državom. To negde će morati da se promeni, jer ovo ovako zaista ne vodi nikud. Mislim, evo, imate i ovo, danima se recimo vodi ova kampanja, pa mislite da vi uništavate namensku industriju. Iz kog razloga ti to, ženo Bože, radiš? I sad šta se je dogodilo? Kad im iznesete dokument, kad im pokažete, ljudi moji, da nikakvo oružje mi nismo izvozili u Ukrajinu, oni kažu, ne, jeste, izvozili ste u Ukrajinu. Pazite, ukrajinska ambasada izađe, kaže, nije niko bre ništa izvozio u Ukrajinu. Ne, kaže, nije bitno. I onda, šta nam izađe juče Marinika Tepić, sada bi dokazala navodno Vučića u vezu s tom prodajem na oružanje, izmišlja nekog, mislim, ne izmišlja, postoji taj neki pušica, ja moram priznam kao član predsjedništva Srpske napredne stranke, ja se nećem s tog čovjeka kada upoznam u životu. On je možda član glavnog odbora, možda nije, da li se druži sa tim vlasnikom te firme da je ova mama od ovog uzbunjivača radi, nemam pojma. Ali taj čovjek, nema ga nigde, ništa nije potpisivo, ja ne znam da li taj išta u bilo čemu učestvovao. Suština cele priče je da je upravo gospodin Vučić, krajnji korisnik je firma Natan u Poljskoj. Oni su sklopili posao. Znači, taj Petar Crnogorac i njegov taj tehnoremont sa firmom Natan u Poljskoj preko ove naše domaće firme, mislim da je, ko je, ovaj Krušik, od Krušika je kupovano, pa je tamo prodato kao krajnjem korisniku u toj firmi Natan u Poljskoj. Nikakva Ukrajina, nigde se ništa to ne pominje. Da li je ta firma iz Poljske posle prodavala to neko oružje u Ukrajini, šta li je radila, pojma nemam, ali to nije krekreva, nas i ne zanima. Jednostavno, krajnji korisnik, end user je Poljska,
i to firma Natanu Poljsku. I sad je to ona čak priznala juče, govorimo o Mariniki Tepić, ali ona to spinuje, pokušava da laže, da obmanjuje, tako što će reći tamo neki Pušica, ne znam odakle, ko je bio u Staklari, Paraćin, veze ne, kaže, e, on je, kaže, tu sad učestvuje u pregovore. Možda ga je vodio ko prijatelja, nekog sedeli su negde u firmi, možda se i druže, nemam pojma. To je u okviru Twitter šta je Vučić sve prečutao, pa između ostalog nije ništa prečutao, pokazalo se suština u tome da je ona izrekla ono što je Aleksandar Vučić zaista i rekao. Krajni korisnik je firma u Poljskoj, nikakva Ukrajina. Nismo izvozili nikakvo oružje u Ukrajinu. Aman, ženo Bože, zašto lažeš javno? Zašto obmanjuješ ljudi? I onda izmišljaš nekog čoveka koga, ja tvrdim, 90 i nešto posto te naše stranke niti pozne, niti ga ikad videlo u životu. U okviru tog tvita stoji Vučić je lično posredovao u trgovini. A to je tek posebno ludilo. Znači, Vučić posredovao u trgovini, šta, kako? Na koji način? Nema odgovornosti ni za jedno izgovoreno u reči. Svako lupa što stigne, da tako kažemo. Pa upravo tako. Ona svesno laže. Ona ciljeno laže i obmanjuje javnost da bi se stvorio utisak da je zapravo Vučić prodavao to oružje. I da je Srpska napredna stranka prodavala to oružje. Iako, evo, mama tog uzbunjivača radi u firmi gospodina Crnogorca. Je li to tačno? Jer to živa istina, jeste. Pa sad, ajde, kažemo očigledno, možda gospodin Aleksandar Obradović, možda on prodavao to oružje u Ukrajini, ko zna. Odnosno, Poljskoj, pa su Poljaci. Možda je on imao tu negde neku varijantu, pa je mamu poslao, možda je mama tu negde posredovala da se to... Mislim, eto, možemo da idemo tom logikom kako gospođa Tepić to zamišlja. Ja ne razumem šta je cilj, šta hoćete da uništite našu namensku industriju. Ljudi, to je 11.000 ljudi koji radi u toj namenskoj industriji. To su porodice koje žive od tih plata. Šta vi hoćete, bre? Šta hoćete da neko drugi iz nekih drugih država dođe i da preuzme to tržište? Jel vam je to cilj? Jel hoćete da nas uništite? Pa kažite onda to. Nemojte više da izmišljate i da lažete, da tražite neke ljude koji imaju, ne znam, možda neke veze sa Srpskom naprednom strankom, jer su bili nekada članovi, pa 700.000 članova ima Srpske napredne stranke. 700.000. Pa može, znate, neko se druži privatno. Čak piše da je on bio na tom nekom sastanku, možda ga je vodio kao prijatelj. Otkud znam, druži se verovatnostima. On nije čovjek ništa potpisivo. Ne postoji nigde njegov potpis da je nešto uradio. Suština cele priče je, od Krušika je kupovao taj, kako zove, Tehno Remont tog Crnogorca, krajnji korisnik firma Natan u Poljskoj. Nikakva Ukrajina, nikakav izvoz u Ukrajini. Izmišljaju, lažu, obmanjuju i ne znam više šta je cilj. Osim da upropast ovu državu. Da nas potpuno unazade i unerede, jer to je ozbiljan finansijski udar na našu zemlju. To je ozbiljan finansijski udar. Ja ne razumijem, šta hoćete da ne prodajemo oružje? Da prodajemo cveće, šta? Pa sad kaže, zamislite, možda će oružje završiti kod terorista. Pa otkud ja znam šta će neka privatna firma da uradi? Vama je cilj da prodate vaše oružje, ti razni trgovci tu postoje, dođu kod vas, vi imate cenu, ponudite. Kom oni šta kasnije rade, kom prodaju? Mi nemamo pojma, mi na kraju kraja smo čak i obavestili ruske službe, jer smatramo Rusiju prijateljskom zemljom, obavestili smo da može da se dogodi da ta neka firma to oružje prebaci u Ukrajinu, ali nemamo nikakve veze s tim. Po toj logici onda niko ne bi ni trebalo da prode oružje. Verovatno bi to svi trebali da zadrže u svojim ovim magazinima. Neverovatno šta radi. Šta mislite o toj ličnoj odgovornosti prilikom pisanja tvitova, izjavljivanja pojedinih stvari u medijima? Pa to se namerno kreira, namerno se daju takve bombastične konferencije za štampu, pa se onda to tvituje, pa se to što tim internet jezikom kaže šeruje, odnosno deli svuda po tim društvenim mrežama, sve sa jednim ciljem, a to je da se degradira neko i vi tu jako teško možete da se branite. Znate, kad neko svaki dan laže, svaki dan laže, imate na stotine, na hiljade tih besmislenih tvitova, jako je teško se tu odbraniti. Iako, to je za neverovati, Twitter mislim da u Srbiji koristi oko 250.000 ljudi. Znači, on nije nešto specijalno uticajan u samom narodu, ali se preko njega kreiraju vesti. Ali se i u medijima vrlo su... Pa vrlo je važno naglasiti, na primjer, u Nemačkoj Twitter nema nikakav uticaj. Nikakav, zato što ga smatraju neozbiljnom platformom. Ali, recimo, eto, u Srbiji ima stravičan uticaj u tom smislu, zato što se preko njega kreiraju vesti. To je pakao i tamo kad uđete u bilo kakvu raspravu, gomila tih lažnih profila se javi, psuju vam majku, vređaju vam porodice. Radi se o potpunim ludacima, kliničkim slučajevima koji očigledno negde svoje frustracije leče tako što će nekog da psuju i pljuju, a posebno ovi što navodno glume ozbiljne političare da lažu i da obmanjuju javnost sa takozvanim tim fake newsom. Eto vam je ova priča da smo izvozili oružje u Ukrajinu. Na kraju sama Marinika Tepić je priznala da uopšte nismo izvozili nikakvo oružje u Ukrajinu, nego da je krajnji korisnik bila poljska firma. Ali kome sad to objasniti? Da.
ta priča i to spinovanje stalno i da li uopšte postoji potreba da se o tome toliko pričaju i da se to objašnjava? A oni sami nameću tu temu i dovode vas u neku vrstu defanzive. To je inače metodologija obojenih revolucija. A to je stalno laži, stalno izmišljaj, zatrpava javnost aferama, jer kako završi se jedna, odmah ide druga, ova se i zaboravi. Da. Tako da to je suština i onda ti dovedeš javnost u tu situaciju da ona bude kao revoltirana, gleda i šta ovi radi, ako je to sve laganje i obmanjivanje. Evo vidite sad ovo u Boliviji što se dešava, pa to je potpuni skandal, ili u Venecueli, ili u mnogim ti drugim državama. Znači, vi svesno zatrpavate javnost aferama i vi ne možete se odbraniti više od toga, jer jednostavno nemate ni kapaciteta da se branite više od toga, jer kada odgovorite na 15, recimo, dnevno afera koje izmisli? Kada odgovorite na to? Vi neretko javno upućujete kritiku i za one koji su u okviru Srpske napredne stranke. To ste uradili ovog jutra vezano za ministarku Mihajlović, ali očekujete njenu reakciju, neki odgovor za ovo? Šta me briga za njenu reakciju? Znate, ovde postoji nešto što se zove neka vrsta lojalnosti, neka vrsta korektnosti. Imaš svog stranačkog kolegu. Pa čekajte, mi smo imali situaciju da je Aleksandar Vučić bio u bolnici. Gotovo zaista je bio u teškom zdravstvenom stanju. Vi ste imali želje da on umre na Twitteru. Neki funkcioneri su se radovali, govorim ovim opozicijima, radovali što je on u tako teškom zdravstvenom stanju. Vi same Srpske napredne stranke, čast izuzecima kojih ima, vi niste mogli da čujete nijednu reakciju da brane čoveka. Predsednik partije kojih je tu doveo. Pa valjda osjećaš neku vrstu minimalne lojalnosti, neku vrstu korektnosti, bilo čega, prijateljstva na kraju kraja s tim čovjekom, taj ti omogućio da budeš na tom mestu. Da nije. Ja sad moram zaista da kažem, ovih naših mlađih ljudi, klinaca iz interneta, tog tima i tako je, pravo vam kažem, nas ne bi imao ko da brani. Čast izuzecima, kažem, u predsjedništu, da sada tu ne izdvajam, ima niko i zaista tu, i što se kaže, iskoče i hoće da, ne da se uprlje, nego prosto znaju da je to jedna kaljuga, ali u kojoj mora da uđeš da bi se borio i branio. Ovo ostalo trlja ruke. Šta ih briga? Kažu, bo neka izvući će se on sam, on će za nas da izvuče tu čitavu kampanju. Ja stvarno ponekad poželim, ozbiljno vam kažem, da se on povuče. I kaže, sad izvolite sami, pobedite na izbori. Izvolite, gospodu, sami, vi ste mnogo pametni. Pa evo, izvolite, pobedite sami na izbori. Pa ljudi moji, pa to je toliko nepošteno, nekorektno, ružno na kraju krajeva, da nemam reči. Ja, šta je sad da kažem? Pa da nije bilo njega da mi nekada u životu pruži tu neku šansu da negde se iskažem. Pitanje da bi ikad u životu neko za mene znao. Pa neki elementarna pristojnost i red da ustane da ga branim. Jer tu su strašni napadi. Da nekom želite da mu se saspe petak metaka u leđa, da mu, ne zna, vešate porodicu, da ga likvidirate, da mu želite što goru smrt, da mu se pogorša zdravstveno stanje. To je vrlo zanimljivo. Taj što je napisao da mu želi pogoršanje zdravstvenog stanja je glavni odgovorni urednik portala koga drži ovaj Damjanović iz Crne Gore, drugarog isto Petra Crnogorca. On je kupio taj portal, isto trgovac na oružanjem iz Crne Gore, inače tip. On je kupio portal taj Balkan Info, to je preko njegovog sina, i onda je tu stavio ovog Tešu Tešanovića. Taj Teša Tešanović je poželao preko Twittera Vučiću da mu se pogorša zdravstveno stanje. A to se graniči sa zdravim razumom. Ajde vi da izađe neko to da kaže, neće niko, zašto? Zato što znaju da će sad svi ti mediji, posebno po internetu, da ih, što se kaže, naš narod namažu na najgori način i da njima vode strašnu kampanju. I onda se naravno kao neće oni da se prljaju, neka ga Vučić sam, nek se on u svom brlogu otprilike sam kupa, eto šta nas to briga. E to mi je ovo oko Zorane Mihajlović. Pogledajte sad ovo šta se dešava s Siniši Malom. E to mi je tipičan primjer one narodne poslovice da na mrtvom kurjaku se i fukara kuraži. Znači, bukvalno tako. Znači, da ne upotrebim zaista kako inače u našem narodu ta prava poslovica u vulgarnom malom smislu, ali evo, bukvalno smislu na mrtvom kurjaku i fukara se kuraži. To je tako. Hvala što ste bili gost Novog jutra.